Pre dva dana u Zavod za javno zdravlje Požareva stiglo je 3600 doza Sinopharmove vakcine. Ova vakcina aplikuje se isto kao Pfizerova, intramuskularno i daje se u dve doze u razmaku od 2 do 4 nedelje. Juče je na nivou Braničevskog i Podunavskog okruga aplikovano 1153 doze ukupno, sa zdravstvenim radnicima i domovima za stare, bilo Pfizer, BioNTech-ovom ili Sinopharmovom, vakcinisano je 3400 građana u ova dva okruga. Danas je u zavod stigla još jedna količina kineske Sinopharm vakcine, to je ukupno 3600 doza. Od toga je opštini Velika Plana pripalo 360, opštini Smederevo 1080, Smederevska Palanka 480, Veliko Gradište 120, Golubac 60, Žabari 90, Žagubica 90, Kučevo 60, Malo Crniće 60, Petrovac 210 i Požarac 990. Na vakcinaciju dolaze građani koji su se prijavili preko e-uprave i izrazili želju da prime kinesku inaktiviranu vakcinu. Epidemijska situacija je mirnija, juče je na nivou Braničevskog okruga bilo 21, a u Požarevcu 10 novozaraženih. Ovo sve ukazuje da je epidemiološka situacija u odnosu na prethodni zimski period mnogo, mnogo bolja. Da li smo mi bili, da kažem, poslušniji, poštovali mere i pridržavali se svega preporučenog ili sada već, mada je rano već spominjati efekat vakcine, sigurno je jedan broj ljudi koji su u prethodnom periodu prokuženi, tako da sve to sada, eto, ipak upućuje da možemo malo mirnije da čekamo proleće. Kako ističe Sinopharm, vakcina je veoma bezbedna i u sebi sadrži inaktivirani virus COVID-19, napravljena na tradicionalni način za razliku od ruske i američko-nemačke, koje su novija tehnologija. Sve tri vakcine su i efikasne i bezbedne i daju telu informaciju kakva antitela treba da stvara, pa da pri tome budemo zaštićeni kako ne bi dobili u ovoj situaciji koronu, odnosno COVID-bolest. Sinopharm vakcinu mogu dobiti osobe starije od 18 godina bez gornje granice. Neželjeni efekti, takođe standardni kao i kod drugih vakcina, može da se pojavi bol na mestu uboda, temperatura, mučnina, glavobolja, malaksalost, ali to su sve kratkotrajne tegobe i prolazne, tako da do sada, kažem, nismo imali nekih velikih neželjenih efekata ni kod jedne ni kod druge vakcine koje smo distribuirali. Direktorka Zavoda za javno zdravlje Požarevac je izrazila očekivanje da će isporuka vakcina biti redovna, a da se trenutno prave spiskovi zdravstvenih radnika koji žele da prime Sputnik 5 ili Sinopharm vakcinu.